No. Ima sve tvoci na sjaj, ima mir i ucima kraj, ima tamar i mačke medu. No. Ima sreće ima, ima koli ima smek. Sve ti ga zna. No sve kao u ludi u ome vodu, ustama srce drogu, kreje mi se u nekom razu. Ćao Peđe, kakav si? Nije loš. Slušaj, imam kući neke probleme, mislim, razvodim se. Znaš da u Ljubljani cepa Dilan, ješ sa mnom? Ne mogu ja gužu ovih dana. Sjećaš ti kako smo mi voljeli Dilan, a? Sjeća se, naravno. Nego, jel bi mogao da mi daš večeras? Ej, pusti je! Dilan, čim je ovdje? Banja, Peđe, opadne. Banja? Banja? Pa da otkad ti jedeš mlade ptičke, majko? Ne, ti jedu ime. Sliši me! Kažem, Peđe, treba mi stan za večeras, a? Pa naravno da može, idem u Ljubljano dva dana, će sam. Ne mogu, gurni se mogu. Peđer je jedan. Ma ostavi me, gledu, bravo, jedan. Ne, pusti na miru! Sliši me, ti vidi, a? Šta tražiš ti s ovim mladim ribom? Pusti me! Pusti na miru kad ti kažem! Munjo! Ja tebe plaćam da radiš ili da vataš ribe za dupe, majku ti jebem! Brz! Možda pošla majku da ubijem! Brze! Znači ti sa mnom vijesu ili dana neće? Ne mogu. Ne možeš. Evo ti ključi, jebi se.